Građani koji nisu podneli zahtjev za legalizaciju objekta treba da podnesu podnesak na šalter gradske uprave, rekla je rukovodilac službe za urbanizam, imovinsko-pravne poslove, komunalno-stambene delatnosti i zaštitu životne sredine Jovana Antić. Svi oni koji imaju interesovanje da svoje objekte ozakone i da upišu pravo svojine na tim nelegalno izgrađenim objektima dostavljaju uredno svoju dokumentaciju. Ukoliko građani žele da prodaju svoje objekte, a nisu dobili građevinske dozvole, neće to moći da učini sve dok ne ozakone svoje objekte. Objekti koji su u postupku ozakonjenja, nije pravosnažno pozitivno okončan postupak ozakonjenja, za te objekte je kod katastra nepokretnosti upisana zabeležba otuđenja tih nepokretnosti do okončanja postupka legalizacije. Kako je istakla Antićeva, uskoro bi gradsko veće trebalo da raspiše konkurs za dodjeljivanje kioska, balon sale i bilborda. Nedavno na sednici gradskog veća je usvojen program postavljanja i uklanjanja montažnih objekata na teritoriji grada Vranja. Uskoro bi trebalo gradsko veće da raspiše konkurs za dodeljivanje tih lokacija, što se tiče kioska, bilborda i balon sale. A što se tiče ostalih objekata koji su obuhvaćeni tim programom, to su bašte ugostiteljskih objekata, tezge i drugi slični pokretni objekti, oni se izdaju po već ustaljenoj odluci, tako da sa tim nema problema. Objekti koji su postavljeni mimo ovog programa, a takvih u gradu ima prilično, rukovodstvo im je dalo rok od 36 meseci da se usaglase sa tim programom postavljanja. Oni objekti koji su postavljeni mimo ovog programa imaju rok od 36 meseci da se usaglase sa pravilima koji su njime propisana.